Boga mi, jedno vreme smo strepili, a na kraju finišu se baš radovali. Pa jeste, trebalo nam je malo da shvatimo da možemo. Onda kad smo shvatili da možemo, onda smo počeli da igramo onako kako umemo i kako znamo. I evo, dogodilo se i to što je malo ko verovao da možemo da se nosimo sa, ono što pričamo stalno iz nedelje u nedelju, da možemo da se nosimo sa svim ekipama u ovoj ligi. I mislim da smo danas pokazali da Zvezda ni malo ne odskače u toj meri da bi trebali u toj meri da strepimo. Nismo imali želju, imali smo potrebu da dođemo do ove pobede i upravo ta želja nas je nosila na putu da dođemo do pozitivnog rezultata. Sve čestitke. Hvala.